Hajde be! Aj, pa mi zavisi! Pa mi zavisi! Dobro, ovdje, pušti beg, pušti beg! Lijep pozdrav svima ljudi moji, dobrodošli na kanal, moram da se šišam. Dobrodošli u novogodišnji vlog. Odmah na početku klipa želim da vas čestitam večerašnju novu godinu, znači provedite se svi ludo, već ste se proveli jer ovaj klip izlazi dan kasnije, ali danas je 31. decembar. I bit će ludilo. Bam bre! Znači ja samo što sam ustao, samo sam se navukao i odmah sam krenuo sa vlogovanjem. Nisam se ni umio, ali ovo je danas cijel dan sa mnom. I vidjet ćete kako ćemo mi to proslaviti novu godinu. Možda ovaj vlog traje malo duže, ali nema veze, jebi ga Kimi se vratio i Kimi mora sada puca bre! Da, i da vam se zahvalim, znači stvarno na ogromnoj podrški koju ste mi pružili. Najviše na svom Instagramu profilu gdje ste mi pisali da je ono super što sam se vratio, nemam pojma ni ja, znači ima baš dosta poruka, mislim po komentarima na prošlom videu da ima, znači ono hvala vam i prešli smo 4100 sabova, znači što je ekstra, idemo na 5000, prvo za 4500, posljedimo na 5k bre! Znači, kao što vidite, novu godinu ćemo proslaviti ovdje u ovoj moj room sobi, ovdje, ovo je moj ormar koji ne znam, malo puca bomba ako se otvori, razumete. I ljudi moji, znači prvo ćemo se ludo, sve ću vam snimiti, ništa ne brinite, ovaj vlog možda traje 2 dana, a ne 1. Znači ovaj vlog možda traje jebenih 2 dana. Ja sada, vjerojatno moram njim da se šišam, iskreno se nadam da radi neko ide 31. ono, nemam pojma ni ja, plus nedelja, nemam pojma ni ja. Opa, sad sam malo ispod zavese bre, idemo biznismen! Znate onaj rad kad obučite 2 para čarape kao što vidite sada i upravo vam pukne jedna. I pogledajte kako to pukne smešno. Sada što koračam ovim pustom ulicom gdje nema ide ikoga. Kao što vidite sada, bam bre! Bum bum bum! Šišao sam se brate na keca jer je bio dogovor da su šišao svi na keca. Tako da ja nisam ispao pičkao, šišao sam se na keca. Bam bre! Si pičko? Javi se da tu poznam, ali ti zrkam. Ljudi bre! Što nosiš ovo kesa? Lebaca. Le... Ko je Markovi traktor? Ovo što je? Famas? Ferguson? Rešili smo da ga obesimo. Gotovo, on više nema ne čega da ne snimam. Nema više on život. Pa budala. Pa čista budala, da se obesi ili ne? A? Ajde bre. Ma da ga obesimo, gotovo. Da se zezate. Ma ajde da ga obesimo, što će li ga? Idemo dalje. O, Nikola Stošić. Kaži čao. Zdravo svima. Zdravo svima. Ovdje je najjači. I dalje treba 2 sata patija bešenja. Daj. Stani bre. Izdrži Janko. Izdrži. Aj! Aj! Evo! Ne možemo upakovati! Aj! Hajde be! Aj, pa mi zavisi! Pa mi zavisi! Dobro, ovdje, pušti beg, pušti beg! Majmune prečiše mamu u jens, pušti. Aj još malo, prisi na kolena, samo malo. Dobro, sad dobro drži negdje. Ako drvo ga vraći, ako ti drži ga. Aj, nemoj da budeš No, baš je te vrat! A ti si na ganju, brate. Drži ti to! I gledaj, kad se besi, svi bege tu. Kad ide policija, mi će pegamo, on neka sedi. Čujete li? Ajde beg! Kad tu i kaže, Lero, besija se, i svi bege tu, svi. Niki nemoj da ostane, samo neki što me snima. Tu sve ti je glavom i ti. Čujete li? A nek se snime lepo! Jedan nek ide na kameru nama gore i jedan nek ide skoro s nama po spomenik. Dobro. Da ukrademo nešto ovdje. Saberi sve. Saberi be, uzmi. Ajmo se. Podigni. Ajmo se ušte, idemo se. Si tić bra? Tić bra, moj brat crni. Dođi. Dođi, da te snimim s brata. Pozdravi. To tić bra. Jedan je brat. Pederi smo, ali nema veze. Gdje brate snimamo se na ogledalo, pogledaj. Ovo li može? Ovo je vranje nebo. Javi se brate. Došli smo, pokrademo sve!
Sveću da ukrade! Ne, ćemo pljačku! Aj, umori, I upravo sam stigao kući. Oprosti malo sada ako je kamera loša, nešto nemam pojma ni ja šta se dešava, ali nema veze što sam umoran i nemam pojma kako li ću da izdržim cijelu noć. Vidim da li grevo, hoću grev, vrućko. Budite mi sponsor Bowher, budite mi sponsor. Znači ljudi, malo da odmorim, koliko je sada sati? 6:30. Pa će mi doći ovi neki pajseri, razumete? Malo nikad ih nije zvao, nema veze. Sve ću vam snimiti i bit će velika sprdancija. Ja bih vas sve zamolio da se prijavite na kanal i da lajkujete klip kako bi mi pružili podršku, da podelite video da vide što više vas, kako bi mi pružili podršku, jer meni to ono realno puno bi mi značilo, znači puno bi mi značilo. Svako ko podeli klip neka mi se javi sa screenshot na Instagram profil koji je, ako me ne pratite, u opisu profila Delkimi.jt. Znači ja ne znam još, možda ovi trebaju da dođu oko 8, ja ću da se skapem do 8. Ne znam da li da prespavam jednu partiju sat vremena, ali ne mogu, ne isplati, mislim da se istuširam. Yeah! I on evo ga gost. Vacan Ranko.jt. Ovo je Ranko, ovo je... Mrtav pijan. Ovo je Vacera, Vace.jt. Vace. Što malo idemo s Frganci, kaži brate, što inače kažeš? On je mrtav pijan, mrtav je pijan, ne zna koje se nalazi. Pišite mi da, lele, ja sam zmrtav se nalazi. se kriješ nokti spaviti. Pip. Nosni. Javite se vaši beč. Ma se kriku, ne znam koje mu... Javite se. Ćao. Ćao. Ćao, kao što vidite tu se malo... Pika pes. Pika se pes bre, idemo! Tu se, dok je bravo. Da mi ćeš šta imate poručiti. Znači javljamo se posle srećno Novog godina svima koji slave. Koji slava. Svi I su skrajni zeka i slava. Svi su skrajni zeka i da dojemo za 5K sutra. Beč, javi se. Viđeš na YouTube, Tevra. Ne. Tevra, viđeš na YouTube. Beč, Vace, viđeš na YouTube. Oni ga iskapali se. Trenutno je 6 sati ujutro, ne 6 sati, 4 sati ujutro. Svima da čestitam... Aj čute. Čutite. Čutite. Ladno vika, nebe vruća. Želim svima da čestitam novu godinu po 1000. put, znači... Značite i volim vas najviše. Znači ovo je Vace Kanarinac, kaži čao. Kaži Kanarinac čao. Damba čao. Čekaj, vrni se. Gdje si zeko? Šamo ga čao. Samo ga. On sad ne. On mrtav pijan, ne zna koji se nalazi. Znači ovo je jednog palog druga koji je pao prerano, a nema veze, znači idemo posle ovaj vlog nije kada, idemo s prdancija. Ne snimam sada sve što se ne javljam redovno, ali jebi ga želim malo se provedem ovdje. 4:12, znači idemo baraćo, volim vas neši. Čučki brate. Nisi kučko brate. To je Vace.jt, ovo je Vace sa kanala Vace Andranko.jt. Ranko.jt. Ovo je Ranko sa kanala Vace Andranko.jt. Ali bitno si JT. Bitno da ste JT, brat. Evo, bez se nešto skapao, nešto se smorili mrtvi na drugirani pijani. Pije se letvo. Pije se. Gdje si drug naš? Imamo jedno tajanstveno lice. Kibatica. Izvotić, brat! Sada je 7 sati ujutru. Želim opet da što svima srećnu novu godinu ptić, brat. Ajde si doma, mislim. Će si jeti doma? Jedi si doma, ne? Ajde si doma. Oni neće si u kući. Zalegljani kod meni ne madaju be. Ajde ti si doma. Evo koji si doma, ne? Čekaj za bašine koji se još jedao.